Novi radni dan pred veterinarima bez granica. Borili smo se sa stranim telima, sa papilomatozom, lečili konje. Puno je bilo izazova, puno rada. Ali na kraju, kad je sve kako treba, kad sve prođe kako treba, kad spasemo život i zdravlje naših pacijenata, onda nam ni jedan napor nije težak.